možemo da kažemo da je danas svojevrsni praznik za meštane Paklaštica, ali i za ostala staroplaninska sela, zato što su dokazali meštani da samo inicijativno mogu da urade mnogo. Kada govorimo o ovom seoskom domu danas, možemo da kažemo da on je izuzetno značajan zbog očuvanja kulturne baštine. Ovdešnje, ovde imamo jedan, pa mogu da kažem, slobodno i showroom na početku gde mogu turisti da kupe razne suvenire, a sa druge strane imamo i jedan muzej koji je veoma značajan da se, jel tako, turisti upoznaju sa tim kako se ovde živelo i radilo. Što se grada tiče, grad će uvek podržati dobre inicijative svih mesnih zajednica. Mi to činimo preko njihovog godišnjeg budžeta, ali sa druge strane i oni projekti koji, jel tako, nisu formalno planirani preko mesnih zajednica od inicijative udruženja građana i svih ostalih, bit će više nego dobrodošli ukoliko idu u pravcu održivog razvoja o kome su i današnji govornici malo govorili.